Veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska i dobrodošli u još jednu epizodu YouTube škole. Naime, ovo je drugi deo, da kažem serijala, ali drugi deo gdje ćemo pričati o opremi. Naime, imali smo prvi video u kom smo pričali o zvuku, a onda ćemo da pričamo o videomaterijalu. E sada, pošto je Dume to savršeno objasnio, on mi je opet gost, on je to savršeno objasnio, i ja sam odlučila da ja ne govorim nešto puno o tome, samo ću reći što ja sve koristim. Naime, u početku sam koristila običnu web kamericu sa laptopa, pošto sam snimala na laptopu. Zatim sam koristila web kamericu kada sam kupila računar, i to neku Canon, neku najobičniju. Posle toga sam koristila ovaj mali Nikon digitalni fotoaparat i sada koristim Canon 6D. Pa mislim da bi to bilo to, ja neću da odugovlačim. Pogledajmo šta je Dule spremio. Ovdje imam Note 3 telefon. U principu, svaki novi telefon u cenom rangu nekih 100-150, ajde kažem do 200 eura, ima odlično snimanje videomaterijala, ali pod uslovom da imate dosta svetla. Šta to znači u praksi? To u praksi znači da vi možete recimo da uzmete telefon i da snimate sa telefonom. Ja koristim Canon 600D, ali vi to ne morate da radite. Ako želite bolji kvalitet snimka, samo je potrebno da imate što više svetla. I gledajte šta se sad događa. Ja koristim jedan softbox ovde, jedan ovde i još jedan ovde. E sad, još jedna stvar koja je veoma bitna. Opa, opa. Šta se ovde događa? Imam stalak. Stalak koji ima fluidnu glavu. Vi ne morate isto to da koristite. Šta je stalak sa fluidnom glavom? Jednostavno, vidite, kad okrećem ovako, kako to svide glatko. I to podiže kvalitet vašeg snimka, tačnije kad pomerate kameru i slično. Ali, vi možete koristiti bilo koji stalak, popularni su oni Hama stalci, oni koštaju oko nekih 10-15 eura, ili se jednostavno snađite, stavite neke knjige, poređate i slično, tako sam i ja preradio, kada nisam imao kvalitetan stalak. Dakle, nemojte da idete nikad uz pretpostavku, e, ja sad ne mogu da snimam na YouTube-u zato što ja treba da imam ovu kameru ili onaj mikrofon, ovo ono. Ako nemate sadržaj kvalitetan, džabe sva oprema. Ali ipak, ako mi pričamo o opremi, ajde nastavimo. Dakle, kako izgleda stalak? Sad ću da vam pokažem, odnosno odraditi snimak sa telefonom da bi smo mogli nastaviti. Evo što se događa sa snimkom kad imamo dosta svetla i sad ću da snimim, čisto da vidite kako izgleda recimo jedan stalak. Ja konkretno imam Manfrotto stalak, iskreno budem zaboravio sam više oznaku, u pitanju stalak od oko 100 eura, ali ponavljam, vi možete koristiti neki drugi stalak. Ali ono što je veoma bitno da skapirate je to da recimo Note 3, telefon, ima bolji snimak nego Canon 600D kad ima dosta svetla. E sad ako mi ne verujete na reč, pogledajte u nastavku ovog videomaterijala primjer, a ja vam neću govoriti prvih 10 sekundi koji snimak je sa kog uređaja. Dakle, ajde da napravimo taj test. Sad vam snimam s obe kamere istovremeno, evo ovaj ovdje je dokaz, ovaj prst koji prolazi. I šta mislite, koja je ovdje koja kamera? Da, nisam pogrešio. Levo Note 3, desno Canon 600D. Ali ajde još jedan put da pogledamo snimak. Obratite pažnju na to koliko Note 3 ima bolje detalje, tačnije ima više detalja nego Canon. Kod Canona smo koristili njegov defaultni kit objektiv 18-55 i u pitanju su bila ista podešavanja, dakle u oba slučaje bio ISO podešen na 100 i kod jedne i kod druge kamere. Šta je smešno u celoj priči? Smešno je to što svi misle ako je velik objektiv to je wow, što je veći objektiv to će biti bolji snimak, bla bla. Ma nije, ljudi, sve u pitanju, tačnije, sve se vrti oko toga koliko će fotona da padne na senzor aparata. Nebitno koliko je optika. Naravno, u uslovima neke slabe osvetljenosti je Canon 600D apsolutno favorit, ali pogledajte koliko je mali objektiv kod ovog ovde aparata. Automatski vam pokazujem još jednu stvar, fokus. Dakle, ono što snimate mora bude u fokusu. Sad ako želite opet da fokusiram na mene, vidite, sad ovo više nije u fokusu, ja sam u fokusu. Dakle, svaki objektiv ima taj prsten za fokus
Jednostavno, ako želite da nešto naznačite, da stavite glavni fokus na fokus, koristite fokus. Focusception, bih rekao. Svetlo, mnogo bitno, kao što ste i sami mogli skapirati. Dakle, sad je potrebno da objasnimo kako funkcioniše jedno ovako svetlo. Ja koristim svetlo koje ima takozvane štedljive sjelice. I kad skinem moj difuzor, a kažem još jedan put difuzor, vidjet ćete kako to se izgleda unutra. E sad. Ovo osvetljenje ima još jedan difuzor. Dakle, postoje dva. I ispod tog difuzora se nalazi sjelica. U čemu je sad tu fora? Šta se tu događa? Ako mi uključimo ovu struju, a to sad moramo da uradimo ovako, i upalimo jednu po jednu sjelicu, jednostavno, tako možemo da kontrolišemo koliko će osvetljenja biti. E. Ali u čemu je fora? Fora je u tome što kad ne bi bilo ovih difuzora, svetlost bi pravila senku. Sad ću na najjednostavnijem mogućem primjeru da vam objasnim kako sve to funkcioniše u praksi. Sad imamo situaciju u kojoj se sa leve i sa desne strane nalazi po jedno osvetljenje, tačnije jedan izvor svetlosti, i, kao što možete vidjeti, imam ovdje minimalno senke. Ali to je zato što je jedno od ova svetla jače. Međutim, kada skinemo difuzor, obratite pažnju šta se događa sa senkom. Jednostavno se poveća. Evo sad opet vraćam difuzor. Vidite kako je mekše sve. Vidite sada koliko je meka senka. Dakle, imamo samo jedan izvor svetlosti s ove leve strane. I čim pomerim difuzor, jednostavno dobijem ovu ružnu senku. Vraćamo difuzor, senko su mrtvi. Naravno, ako imate i sa jedne i sa druge strane identičan izvor svetlosti, vi ćete totalno ubiti senku. Što jeste ideja da predmeti jednostavno budu u prvom planu. E sad, vi se svi sigurno pitate šta da radim, kako napravim difuzor. Ljudi, kao što možete vidjeti, sada sam skinuo difuzor i sada ćemo na ovom objektivu opet napravimo fokus. Ovo što trenutno radim je nameštam shutter speed i podešavam fokus. I dalje se vidi senka i namjerno smo je napravili sa jednim izvorom svetlosti. Dva lista papira, odnosno jedan je dovoljan, ali dva da bi pokrio kompletno one sjelice koje ste malo pre mogli da vidite. Gledajte sad senku. Senka praktično nestaje, evo. Znači opet stavljam, nema je, stavljam, mnogo je veća. Dakle, ljudi, ovo isto može biti difuzor ili neka tkanina, nemate više opravdanja. Uzmite telefon u ruke, nabavite dosta svetla, objasnio sam vam kako da lako i jeftino nabavite svetlo. Također možete kupiti one LED reflektore, oni su još bolji ili manje troše. Red veličina, neki reflektor sa onom žaruljom od 500 W i ekvivalent LED reflektoru od 50 W što se tiče broja lumena. Lumen je jedinica za osvetljenost. To ima više lumena, nešto je više osvetljeno. Papir u ruke, buvljak, reflektor i na pravom ste putu i bilo koji telefon. Sad ćemo malo pričamo o samim podešavanjima kamere. Šta je bitno kod kamere? ISO vrednost. Ukoliko nemate dovoljno svetla, jednostavno podignete ISO. S tim što ima jedna kvaka kad se priča o ISO elementu. Dakle, ne sme da pretirate iz jednostavnog razloga što u zavisnosti od veličine čipa, odnosno kamera, ćete stvoriti šum. Kod Canona 600D, a ja kažem neka gornja prihvatljiva granica da podesite ISO na 800, može i 1600 ako ste baš u nekim super lošim uslovima i imate neki objektiv koji nema veliki otvor blende, a o tome ću nešto malo kasnije pričam. Dakle, ovo je kako izgleda na ISO 100. Sad ću da vam pokažem kako isto sve ovo izgleda kad samo podesimo ISO na 200. Sada je ISO na 200. Dakle, kao što i sami možete vidjeti, dobili smo više svetla. Sad ćemo da uradimo ISO 400 recimo.
Kao što možete vidjeti, kad se pretera s ISO vrednostima, slika počne da gori. Dakle, jednostavno pogledate u display i vidite šta se događa. Međutim, ako bismo sad ugasili neka svetla, sad će moj asistent, tačnije moj brat rođeni, da pogasi neka svetla ovde. Vidite, sad već dosta bolje, sad sasvim ok izgleda sa 400. Ali evo, sad ćemo još da pogasimo svetla. Znači, gasimo sad i onaj desni deo. I sad imamo samo onaj gornji, onaj sa kranom. To ću vam isto malo kasnije pokazati kako izgleda. E sada, ovde sam možda vjerojatno i nema dovoljno svetla. Ajde podignemo ISO na 800. U istim tim uslovima sa 400 na 800 i vidite koliko je dramatična razlika. Dakle, skapirali ste i sami, jednostavno treba da se igrate. Jedan od načina da dobijete više svetlosti, tačnije da više svetlosti uđe u objektiv, je da uzmete jednostavno bolji objektiv, tačnije objektiv koji ima manji otvor blende. Šta je otvor blende? Pa gledajte sad, ovaj objektiv je vjerojatno stariji od većine ljudi koji gleda ovaj YouTube snimak, ja mislim da je čak stariji od mene. Sigurno oko nekih 30 i kusur godina ima ovaj objektiv. Međutim, ja sam kupio jedan adapter prsten i stavio sam ga da može se koristiti na Canon 600D. U pitanju je Olympus objektiv. On ima ručno podešavanje blende. To je ono 1.8, 2.0, 3.5, 5.6, bla bla bla. Gledajte sad objektiv. Vidite kako zatvaram blendu ručno. Naravno, što je blenda više otvorena, više svetlosti uđe. Što više svetlosti uđe, više svetlosti padne na senzor. Što više svetlosti padne na senzor, vi imate bolji snimak. Tačnije, možete bolje da podešavate aparat i nećete imati problema sa osvetljenjem. Dakle, otvor blende. I ajde sada da snimimo jedan isti kadar sa kit objektivom, tačnije sa objektivom koji ima otvor blende 3.5 i sa objektivom koji ima otvor blende 1.8. Što je manji otvor blende, to ćete imati više svetlosti na senzoru. Opet snijamo 60 mm objektiv, u pitanju je makro objektiv. I sada snimamo sa identičnim podešavanjima jedno i drugo. Dakle, prvo snimamo sa kit objektivom koji ima otvor blende 3.5. U pitanju je 18-55 objektiv, objasnit ću vam i šta znači ti milimetri. Pod identičnim podešavanjima nastavljamo da snimamo sa onim objektivom koji sam držao u rukama, onim 50 mm objektivom gde sam vam pokazao kako se ručno menja otvor blende. I podešavanja kamere su shutter speed na 100 i ISO na 200. Dakle, baš isto kao i ovi objektivi koji smo skinuli. E sada, šta je zanimljivo u toj celoj priči? Sad ćemo pomeramo otvor blende. Dakle, ovo je 2.8, ovo je 1.8, ovo je 4, 5, 6, 8, 11, 16. Što više otvorim blendu, više svetlosti uđe. Što ovo znači? Ovo znači da ćete u nekim situacijama gde nemate dovoljno svetla, jednostavno bolje proći sa 50 mm objektivom iz jednostavnog razloga što je on 1.8, odnosno objektiv koji je 3.5. Jednostavno više svetlosti ulazi i imate bolji snimak. Sada sa kamerom snimam ovaj ovde objekat, tačnije objektiv. Čisto da vam pokažem koliko je bitno kako se pozicionira svetlo. Dakle, imam ovaj ovde. Vidite sami kako to funkcioniše. Dakle, ovde to podešavate, pomerate gde vam je volja. Ja sam recimo stavio da svetlo spada tako. Imam ovde jedan koji jednostavno daje ovde svetlost. Imam ovaj drugi koji daje svetlost na ovu stranu. E sada, ajde da isključim ovaj ovde. Ovaj gornji. Da vidimo šta će se desiti sa snimkom. Automatski dobijemo manje svetla i vidjeti kako sad imamo ove senke levo i desno. Sad će moj asistent da okrene ovo na drugu stranu. I vidite šta se događa. Dakle, veoma je važno kako ćete da pozicionirate svetla. Ćao! Creepy. Verovatno ste do sada skapirali, su objektivi izuzetno bitni. Ovdje imamo 60 mm makro objektiv i 50 mm, ajde kažem tako, portret objektiv. I naravno, snimamo sve sa kit objektivom 18-55. Šta je to 18-55? 18-55 znači da on ide od 18 do 55 mm. Dakle, imate onaj zoom i na 18 mm on najviše hvata. Evo jedne fotografije sa 18 mm.
E sad, vidjet ćete da on nema veliki DOF. DOF je skraćen od Depth of Field. Dakle, šta je tu kvaka? To je ona razlika u fokusu između najdalje tačke, tačnije najdaljeg objekta na toj nekoj fotografiji i onoga što vam je u fokusu. Vi na ovoj fotografiji vidite monitor i ovo je snimano u 18 mm. Šta se događa kad stavimo 50 mm? Jednostavno, što više milimetara imamo, to je slika uža, međutim dobijamo neke druge karakteristike, dobijamo daleko, aj kažem, bolji fokus na fotografijama i DOF je veći. A sa 60 mm s druge strane dobijamo još više detalje ili pitanje makroobjektiva. Naravno, o ovome svemu može se priča mnogo, ali kako je ovo neka kratka verzija, čisto steknete uvid u šta sve postoji, to bi otprilike bilo to. Pored svega navedenog, postoji neka pomagala koja će vam, recimo, pomoći da snimate bolje, da imate veću produkcijsku vrednost. Evo, ovdje imamo jedno tako pomagalo, ovo nije šipka na kojoj se rade zgibovi i to ne biste trebali da radite. Pa čemu služi ova šipka? Ja sad ću da vam objasnim najkraćim mogućim crtama. Ovo šuškanje koje sad čujete je ova kesa. A kesa je tu s razlogom jer se u njoj nalazi zeleno platno. Dakle, s ovim zelenim platnom radite sve što hoćete. Dakle, jednostavno stavite zeleno platno, klik, i vidite šta se događa. Klik, i vidite šta se događa. Možete stavljati šta hoćete na zeleno platno. A ova šipka služi da jednostavno prebacite zeleno platno, sve to lepo zategnete i slično, i onda stanete, snimate se i posle u softveru izbacite, to i videli ste. I to bi bilo to, ljudi. Hvala vam na gledanju, napravit ćemo još jedan video o opremi. I to bi bilo to u svakom slučaju. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. Bye!